Pozdrav svima ljudi, moj ime je danas na kanalu Nikola. Danas ćemo igrati Minecraft, server Mineplex. Igrat ćemo Mineplex, zato što se održava ovaj live event, zato što se održava ova igra, koja se dešava samo jednom godišnje. Ja sam je stavio ovu igru baš zbog jednog razloga. Mislim, tek sam sad počeo snimati Minecraft, zato što sam je kupio, ali mogao sam i ranije da snimam. Ali htio sam da prva epizoda Minecrafta bude, zato što sam kupio davno, ali htio sam da prva epizoda Minecrafta bude nešto veliko, kao što je Christmas House, koji se dešava samo jednom godišnje, što je po meni velika retkost. Ovo je Christmas House 2. Christmas House 2 bio je jedan, čim je bio 2, to je 1. Ovdje ima samo 4 igrača, na Christmas House 1 bilo je mnogo više, 20 više, ne znam nija. Ali nema veze, ja ću pokušati ovaj parkour, ali ja sam loš u parkouru, vidite, nema veze. Ovaj lik će da pokušava dok ne bude uspeo, a ja idem da im pomognem dole, da ne bi umrli, što je najgore, ne znam gdje su ostali ljudi, ali izgleda da nisu tu. Ja moram da ubijem ove skeletone, nažalost. Ne, jer ostali igrači nisu došli. A ja me zapalio, sad moram da sačekam u lavi. O, završili smo. Dobro je, ovi likovi su samo prošli pored njih. Dobro je, ovi igrači su dobri. Ako budemo umrli na poslednjem nivou, tamo ću da ostanem, ali ako budemo umrli negde pre, onda... Šta? Ne. Kako sam umro? Pomozite mi. Ne znam kako sam umro uopšte. I da, ako vas zanima zašto snimam preko ovoga, fora je u tome, mislim preko telefona, fora je u tome što znate onaj program za snimanje koji sam već koristio? Da, onaj program za snimanje koji sam koristio, jako je bio dobar, znate kako sam snimao Fortnite i sve. I meni se iskreno jako svidao, ali jednog dana ja sam ušao, ja ne znam što je variant, ali dobro, ja sam u program ušao, ušao na kompjutera, kad sam pogledao, programa nije bilo, bukvalno program nije bio tu. Bukvalno program nije bio tu. Oj, moram da uzem ono prvo. Ne. Ne znam kako ovo ima duh. Sve su živi. Ali dobro. Sad ćemo mi da pređemo. Ovi igrači su dobri. To je dobro. Jer ja nisam toliko loš. Nisam ni toliko dobar. Vidite, imamo mnogo vremena, pošto su oni odlični. A vidite kako sam ja dobar. Mislim, pod navodnicima. Posle ovoga je najteži nivo po meni. Mislim, imamo za kamenje, što ćete vidjeti sve, već jedan drugi nivo. Vidjet ćete sve, tako ćete vidjeti, ako budemo uspjeli da pređemo. Ne, bio sam baš dobro. Ali dobro, što da se radi. Ne, nije ovaj put. Vidite koje kao pečuške su dobre, zato što nam ne pokazuju put. I tako to. Ne, sam moram da sačekam. Znači tako, tu da čekamo, da sačekamo. Ajde. Dobro. Trka se pobeđuje lagano. Oj, ostao sam na jednom, ali dobro, što da se radi. Pao sam. Nadam se da će ovi ljudi preći, zato što ja sam odbojan u parkouru. Mislim, nisam dobar u parkouru. Grozan sam. Ajde liče prođu, ću je malo da hodam po... Ne samo padam. Nije ni to dobro. Ne.
Ne, zašto stalno padam? Pišite mi u komentare ako bude bilo 5 lajkova, snimat ću još ako bude bilo 2-3 lajka, ne znam, evo vidjet ću već, nastavit ću sa Minecraftom, bit će kao serijal mini. Naravno pokušat ću da napravim bolji program za snimanje u toku našeg serijala. Sjećate se kad sam počeo da za Fortnite, kad je bila prva najava na mom kanalu, prva najava Fortnite-a. Kad smo trebali da počnemo Fortnite, ja sam tada igrao na telefonu i to je bila sezona 1, chapter 2. Jer nisam ni znao za Fortnite, a nije bio ni moguć na telefonima, tako da nisam ni igrao. Tek sam od sezone, kada su došli za telefoni da je moguće, ušao i igrao na telefonima, napokon. Moram da budem prvi, Šta bi? Ne. Ja uzimam prvi poklon. Moje, yes. Ne, ubit će me na pauci. Ne želim da umrem na ovoj misiji. Ne. Pomagajte ljudi, ne želim ovdje da umrem. Dobro je. Idemo sad da kopamo za Deda Mraza. Kao Santa Claus, a ne znam da ste primetili da Deda Mraz je kao skeleton, znači da je Deda Mraz mrtav. Brate, koliko je dugo raznosio poklone i on je umro od starosti. Jadan Deda Mraz. Šalim se. Vidite kako je umro. Pretvorio se u skelet. Ništa mu nije ostalo. Pitam se kako tako funkcioniše, kao neko čudovište. Dobro je. Sad po meni ide najteži nivo. Najteži. Tako. Na početku ove mobili nisu teški. Vidite šta smo otključali. Ovaj nivo je najteži po meni. Iz više razloga. Tamo provalije tamo dole. Dik je umro, moram da mu pomognem tamo. Dobre, stvorio se opet. Ovi ljudi su jako dobri. Idem da im pomognem tamo. Dobro je. Tamo je situacija mnogo loša. Ne, bežte tamo. Upanite u ono. Tako, lijepo dole. Tako je. Rekao sam dole. Joj. Ne, skeletoni su najopasniji od svih. Ostavite ga na miru, brate. Ne možeš se izvučeš odavde. On nek će vjerojatno umreti. Gde je? Bacaj kugle. On nek je živ još. Nije umro, što je dobro. Po nas. Mislim, po njih nije, po zombije nije. Ali po nas jeste. Ubio sam ga sa ovim. Pukni. Ne, tamo mi treba pomoć. Pali! Stiže pomoć. Ne brini se, druže. Pomozite mi da ga review. Pomozite mi. Vi mu pomažete dok ja ubijam zombi oko njega. Ne! Umro sam. Ljudi, pomagajte nam. Neko nije tako je, hvala Bogu. A ovaj baš imaju dobre taktike i ideje.
Ajde da ih izubijamo. Ajde ljudi, možemo mi to. Možemo mi to. Ajde. Tako. Lepo. Ne. Najteži nivo od svih. Sada pokušat ćemo da ostanemo samo ovako na strelama. Što bolje da im se ne približavamo jer su oni preteški za... Jo, vidi. Izudaram ga 500 puta sa mačem. Onog glupog zombija jedan put. 2 put, 3 put. Evo kugle. Ostavite ljude na miru, brate. Ju, oni se sam bori. Stiže pomoć, brate. Dobra, preživao si. Tako. Ne. Napad, ljudi. Napad. Ja. Ne smijem da dođe. Ne došao je. Sad treba da se odaljimo samo njega. Ne, neću gdje da mraza. Vidite kako se ostara. Stigli smo. Napokon. Jeee. Gdje su mi? To je moje. Oj. Imamo još malo nivo i pobedit ćemo. Još malo, samo malčice. Ne, umro sam. Ovo moram da pobedim. Mislim, toliko loše su ovdje veliki blokovi. Idem tamo da vidim. Nikad nisam išao tamo. Ne znam ni kako se koristi ovaj. Imamo još vremena. I sad tamo. Ali mene zanima kako se ovdje da vidim. Nikad nisam bio. A je kad sam igrao ovu igricu. Mislim, igram mnogo ovo. Ali nikad nisam prešao, nikad nisam dolazio ovdje. Što je najjače kad padneš ovako, ne izgubiš health. Oj, ne može stvari blok. Jedno tamo božićna kapija. Moramo da pobedimo ovaj nivo. Ajde. Ja ću samo na jedan da stojim, neću da trčim. Tako i mi treba kad idu brzo. Možda ipak na 2, zato što je ovaj malo lakše. Možda samo. Ne. Smo uradili? Nismo. Vidite ovo. Vidi brzo. Trči. Ne. Ovaj lik ima dobru taktiku. Ovdje moramo da budemo brzi. Mogu da preskočim ovaj blok bukvalno. To, idemo. Šta bi? Oluja neka. Deda mraze. Što si skrenuo sa staze? Ja, sneg! Kako dobro. Vidite kapiju kako dobro. Da imamo što ima unutra. Nije nešto loše, nije ni lepo. Vidite, emerald. Kad bi seljaci došli do bude srčan jeder. Arena. Ona moramo da ubijemo, znam to. Došla sam do ovde.
Ali više odatle nisam. Dotle, i to je to. Deda Mraz je u stvari zlikovac koji će da nas ubija. Psihopata. Već. Ne, pomozite mi, braćo. Ajde, brate, ajde. Ne. Ja ne želim ovako do sad. Da imamo ovo. Dobro je. Dobro, još je nešto. Nije toliko loše. Tamo, pustite ga s ovim. To nije loše. Ne. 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 Tako, stani tu. Ajde. Živi. Brže, tako, preživao si. Moramo da pobedimo Deda Mraza. Ja sam došao do ovdje i više nisam. Tako, pucaj. Bombardujte njega, neprijatelja. To, preživao sam ovo. Ju? Brate. Aj, umire stalno. A ne, tamo idite. Ne. Uj, ovo je teško mnogo. Čak i vam, ako možda deluje lako, teško je. Stvarno je teško. Posebno kad ste kod ovog lika. On je kod Deda Mraza neki tamo. Ne možemo da dođemo do njega. Stižem, brate. Ne. Žao mi je. Ne. Pomagajte ljudi, brzo, pomažite mi. Pomoć, ja sam vama isto pomagao, molim vas, pomozite. Pomozi, hvala ti. Žao mi, nisam mogu da ga spasem. A hteo sam, bilo ih je previše. Kao healing viču malo sutra. Kao pomaže. Tako, nek pucam. Vidite kako, nisam ni znao da se ovako stvara ovo. Tamo idi. Ne, umrećemo obojica. Jedino ćemo. Oj. Imam jedno srce, moram da preživim. Moram da bežim i moram da preživim. Pobedili smo! Pobeda! Ljudi, nadam se da vam se svidjela ova epizoda. Jako, jer sam se trudio. I pobedili smo. Nadam se da se svidjela. I ljudi, mnogo vam hvala što ste gledali ovaj video. Ovo je prva epizoda Minecrafta na našem kanalu. Možda se pretvori u serijal. Vidimo se u sljedećeg videa. Pozdrav!